Zdravo svima ljudi, dobrodošli i pre svega želim svima da čestitam novu godinu i želim da vam ova godina bude jedna od najboljih. I nadam se da će tako da bude. A sada u ovom videu skinuo sam Minecraft verziju Error 437, da. Iako ovdje piše da je Minecraft verzija 1.3.5, ovo je Error verzija 4.3.7, tako da, to je to. Vidim da je sve zgličovano, vidite i sami kako je sve zgličovano i sve nije normalno. Nema također ni zvuka. Tako da igramo valjda bez zvuka, ali možda ako nam nešto iskoči bit će zvuk, nemam pojma. Idemo u prvu opciju, vidite kakva je muzika, na sve strane ide gore dole, levo desno, difficulty hard, ostavit ćemo na hard. To je to. Ovdje ne treba ništa da diramo, samo sam htio to da vam pokažem. Multiplayer, opa. Nema ništa od multiplayera. Nećemo ništa da nešto ne bi zeznuli. Idemo da napravimo sada novi svet. Vidite ovo, will be saved in nešto. Svet će da se zove, kao što svi znate, will be saved in null. Pa onda će da se zove null. Tako. Druge opcije, idemo na seed 666. Nećemo ništa odavde da diramo, bonus chest možemo da uključimo. I napravit ćemo novi svet. I ajde da vidimo šta se to dešava u ovoj Minecraft verziji. A svi vi koji još niste lajkovali video, lajkujte i također subscribeujte za još ovakvih videa. I evo, stvorili smo se u ovom svetu i vidite kako je sve zgličovano, kako je sve jezivo, ovo leti, trava leti. I mi smo se stvorili u pećini. Jel meni to? Jel vidite? Otvoren mi je LAN svet, iako ja nisam uopšte upalio da mi bude otvoren LAN svet. Ovo je redstone. Šta će ovdje redstone? Kako je sve čudno, vidite ovaj chunk. Tamo je lava. Ova verzija je jako jeziva. Ništa, ajde da krenemo sa cepanjem. Pa da napravimo neke alate. Imamo i redstone ako nam bude potreban, ali verovatno neće nam bude potreban, pošto baš i ne volim da koristim redstone. Vidite kako ono cveće ide skroz do gore. I trava isto. Baš je jezivo. Inače ne znam baš toliko o ovoj verziji, ne znam da li će neki duh da nas... Tamo sam vidio da nešto gori. Idemo brzo da pogledamo. Ne znam da li će neki duh da nas proganja, da li će da nas plaši. Ala laguje. Ovdje sam kao... Molim? Cela slika mi se zarotirala ili šta već. Dobro je. Tamo je lava, da. Znači, lava je umjesto vode izgleda. Jako zanimljivo, jako zanimljivo. Ništa, ajde da napravimo mi crafting table. I da napravimo pickaxe jedan. Vidite kako ova nazivi od ovih predmeta, kako vibriraju, ne znam nija kako da kažem. Ajde napravimo jedan običan drveni pik pa da uzmemo malo kamena. I da napravimo te druge alate. Vi ako vidite nešto što ja ne budem video, slobodno mi pišite u komentarima, jer kao što znate ja baš ne uočavam toliko dobro stvari dok igram ovaj Minecraft. Neću puno kamena da uzem i gledat ću da, ne znam, pišite mi u stvari u komentarima da li je bolje da sečem video, na primjer da sečem malo dosadnije stvari, ili šta? Kompjuter mi Kompjuter je krenuo da
Sve mi je bilo belo pa crno, belo pa crno, belo pa crno, verovatno niste vidjeli. Ovo izgleda... Da, nemojte da skidate ovu verziju jer je sigurno virus, jer sad sam i sam vidio da je ovo virus. Da nije virus, ne bi se igrala sa mojim kompjuterom, nego samo sa Minecraft igricom, ali ovako je sigurno virus, tako da molim vas nemojte da skidate ove verzije jer nikad se ne zna. Ajde da napravimo i sekiru i ja mislim jedan mač da napravimo. Samo da se snađem ja ovdje, dobro, to je to. To je to, mi sada možemo da idemo da istražujemo, možemo i lopatu, jedno ako već pravimo sve da napravimo i lopatu, što da ne. To je to, sad ćemo da uzmemo crafting table i idemo da istražujemo. Ne znam da li je pametno da snimam, tamo još nešto gori, a to je trava ja mislim samo. Da, ja mislim da je to samo trava. Ne znam da li je pametno da snimam ovako samo igricu ili da snimam ceo ekran. Pošto, kao što ste sami vidjeli, ili sam ja tamo video nekog čoveka ili nešto, verovatno mi se čini. Opa, šta je ovo? Ovo je onaj blok, kad padnete, ceo ekran vam se zarotira. Blok bez teksture ili ne znam ni ja šta. Da ga iskopamo. Ništa nismo dobili. Ili smo dobili ovo? Nemam pojma. Uzet ćemo kol da napravimo torčeve. I da imamo svetlo. Uzet ćemo i ove bundeve, jer zašto da ne. Da imam što više ovih stvari u inventoriju, ne znam zašto, ali što da ne. Sada stvarno nemam pojma šta bi mogao da uradim, neću da napravim kuću jer nemam pojma, nekako imam osjećaj da ne bi trebao da napravim kuću jer svejedno ću da je izgubim po ovoj travi jer nemam pojma gdje se nalazim. Potpuno sve izgleda isto, kao da se vrtim u krug. Tako da, opa, molim. Vi ovo sad sigurno ne vidite, ali morat ću da krenem da snimam ceo ekran jer ovako ne možete da vidite što se dešava sada trenutno, tako da sad ću da krenem da snimam ceo ekran. Evo nas i ovako na desktopu, pa ćemo ovako da nastavimo da igramo jer ne znam da se ovo pojavilo ovdje. Jer nešto se čudno dešava sa mojim desktopom, tako da snimat ću ovako. Zoomirat ću na Minecraft verovatno ili ne znam šta ću da uradim dok editujem video. Ali kad se nešto bude dešavalo čudno sa desktopom, to ću da vam prikažem. Tako da sad možemo da igramo ovako. I da ubijamo kokoške. Ne mogu da vidim koliko sam gladan, ali mogu da jedem, dobro. Neću da jedem jer možda ću poslije da ispečem to. Pogledajte mi iteme šta rade. Skroz mi se sve menja. Da, ovo je jedna od najukletijih Minecraft verzija, tako da ne znam šta da kažem. Možda će da bude i drugi deo ako ne uspijemo sve da pronađemo šta može da se desi, ali vidim da pada mrak sad, ili mi se samo čini. Ne znam, verovatno pada mrak. Dobro, vratili mi se item i to skroz na sve strane su poređani, dobro. Gdje mi je pik? Dobro, tu mi je pik. Sad ćemo da napravimo jedno skrovište, pošto igramo na hard difficulty, tako da bit će valjda mobova, zombija i tih svih zlih stvorenja. Tako da ćemo da sagradimo ovdje jedno utvrđenje, samo za ovu noć. Nisam pronašao ovce. Verovatno može krevet da se napravi u ovoj verziji, ali nema veze, sad ćemo ovdje da ostanemo preko noći, pa valjda neće ništa nam se desi. Treba mi i drva. Ali ja ovdje apsolutno ne vidim nijedno drvo. Nema veze, stavit ću samo ovako blok 1. Da ne može ništa da uđe.
ala je mračno, ovo čak ni lava ne daje svetlost. Jel mi se to torč Pogledajte ovo. Torč mi se pretvara u razno kamenje, ovo se pretvorilo u end portal. Ali se odmah pretvorilo posle u torč, ne znam ni šta pričam više koliko je ovo jezivo. Nema šanse da istražujem preko noći jer je baš jezivo i mračno i ništa ne vidim. Pogotovo vi nećete da vidite na YouTube-u. Jer YouTube uvek to zamračuje još više. Možemo tamo da iskopamo ovaj kol ako se već stvorio. I ovo sve. Sad možete da vidite što se dešava. Na mom desktopu, pogledajte. Ovo ne radim ja, tu su mi ruke, ne radim ništa. Ovo se samo dešava. Ne znam da li će da prestane ili ne. Evo ga, prestalo je. Ali ne mogu ništa da kliknem sada. Izgleda da mi se krešovala igrica. Krešovala mi se igrica. Sad ćemo opet da se vratimo. Samo da ponovo učitam igricu. Evo nas nazad u Minecraftu. I sada ćemo da... Ponovo sam ga pokrenuo pa ćemo da vidimo da li... Svet nam nije ostao, naravno. Znači napravit ćemo novi svet. I ovog puta ćemo da ga nazovemo 666 i iskoristit ćemo 0. Seed, obrnuto od malo pre, kako smo bonus chest ćemo da uključimo. Malo pre ga nismo našli. Nisam ga u stvari ni tražio, tako da možda ćemo sad da ga nađemo. I vidimo se kad se svet učita. I evo nas, stvorili smo se u ovom novom svetu. Mislim da je ovo villager, a ne krava. I sada ćemo da istražujemo, ne znam šta drugo da radimo ovdje. Lava, naravno. Napravit ćemo alate pa ćemo da krenemo da istražujemo, jer se nekako sigurnije osjećam kad imam alate i mač. Gle, izgorela krava, ostavila mi je bare meso. Sada ćemo da napravimo i kamene alate i idemo da istražujemo. Eto, imamo sve alate, uzet ću još malo drveta. Učinilo mi se, brate, opet da je ovo neki nul ili neki duh, tako nešto. Uzet ću drvo i da imam za svaki slučaj i idemo da istražujemo dalje. Da imamo šta... Evo, opet se ovo dešava, samo se nadam da... Ne. Ne mogu da se zaustavim u igri. Izgleda da ću opadnem u lavu. Pogledajte ovo. Samo išlo... I umro sam. Nije mi se valjda opet igra krešo. Nije mi se krešo. Pogledajte šta se dešava, ovo su neka kineska slova. Što da radim sad sa ovim? Pogledajte što sve ovdje piše, ovo sve na kineskom nešto. Ili ne znam na kom jeziku. Jel mogu da izađem odavde? Ne mogu da izađem. I... više nema... Jel ste vidjeli, ne znam da li je Evo opet se ovo pojavilo, ne znam da li može to da se snimi. Ne znam šta se dešava, ovo je sigurno neki jako težak virus. Da vidimo da li se snima se, dobro je. Jer ne bih baš da probam ponovo da snimam ovo jer izgleda da nešto nije u redu sa ovom verzijom i to baš nešto nije u redu. Čekajte da probam nešto. Ja mogu da povećam? Ne mogu. Ne mogu, ne znam što da radim sa ovim. Jedino da izađem, ne mogu ni da izađem. Evo nas ponovo u ovom Minecraftu i naravno nema sveta i napravit ćemo novi, samo ćemo da napravimo novi, nećemo ni da stavimo ni jedan seed, nego odmah ćemo da idemo da istražujemo. Evo ga, stvorili smo se u ovom svetu i sada neću ništa da pravim, nego ću samo da istražujem, samo da se
malo ovaj lag smiri jer ne znam zašto baš toliko laguje. Evo ja mislim da se smirilo, sad možemo da istražujemo. I samo ćemo da istražujemo dok nam se nešto ne bude desilo. Stvarno ne znam da li se pojavljuje neki duh, ako se pojavljuje, i ako ga ne pronađem sada, možda ću da napravim drugu epizodu, neću da ga tražim. Ili možda, ako želite da pokušam da pređem celu igricu, da ubijem Ender Dragona u ovoj verziji, ako je to uopšte moguće, ali mislim da nije, ali mogu da pokušam. I još jednom vam govorim, nemojte molim vas da skidate ove verzije jer nikada ne znate da li je virus ili nešto, kao što ste sad mogli da vidite kod mene što se desilo. Tako da, ja to radim da vi ne biste morali da radite. I zato zajedno istražujemo ovo. Uzet ću ovaj redstone da mogu barem redstone baklje da napravim ako padne mrak. Da imam barem malo svetlosti. I uzet ću drvo neko. Evo ga, opet onaj blok. Neko mi je napisao hello. I znak pitanja. Goli je to sada. Kliknuo sam na OK, ali se zaglavilo, ili? Neće valjda sad neki jump scare. Neće valjda. Ne znam šta se desilo, skroz se zaglavila igrica, ne znam. Možda ću ovdje da prekinem snimanje, pa ako želite drugi deo ove uklete Minecraft verzije da probamo da pronađemo još nešto, jer neko mi je napisao hello, što znači zdravo. Znači da neko postoji u ovoj verziji koji hoće da komunicira i izgleda sa mnom. Tako da, ako želite drugi deo, lajkujte i subscribeujte, a mi ćemo da pokušamo da u sljedećem delu pronađemo tu osobu koja hoće da nas kontaktira ili šta već. Ne znam da li uopšte neko želi da nas kontaktira, nemam pojma. Probat ćemo da izađemo, neće. Dobro, to je to onda od ove verzije. Hvala vam što ste gledali, ako ste uživali lajkujte i subscribeujte, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!